gledaj. Ovo je mali, bre. Vole me učio kad mene na placu, znaš kako ga baca je. Pa blizu si maksimuma, Lazo. Ovo vidi Nemke. Ja te vam se ni vidio. E, nisi mi rekao. Nijam tebe. Nemke, ne vidio. Nije strašno. Pa gde nije? I kočurka ima na njegovom vratu. Ja, nikad ne uspeš da ga čuješ od njegovog gasa. Raketa. Kad ti pričaš da nema četiri takve.